U Srbiji će u subotu biti oblačno i sveže sa kišom. Više padavina očekuje se tokom jutra, dok će uveče uslediti prestanak padavine i razvedravanje. Maksimalna dnevna temperatura biće od 12 do 18 stepeni Celzijusa. Narednih dana u jutarnjim časovima biće vetrovito, dok će tokom dana biti pretežno sunčano i toplije uz umerenu oblačnost. U nedelju će maksimalna temperatura biti od 14 do 19 stepeni, a u ponedeljak oko 20 stepeni Celzijusa. Jedino će na krajnjem severu biti oko 15 stepeni Celzijusa. U ponedeljak uveče i tokom narednog dana u košarskom području očekuje se jak vetar sa povremenim olujnim udarima. Maksimalna temperatura u većini predela iznosit će od 18 do 24 stepena Celzijusa. U noći između utorka i srede očekuju se na oblačenje i osveženje sa kišom, dok će u sredu uveče uslediti prestanak padavine i razvedravanje.